Veći deo starog kontinenta je pod uticajem anticiklona. Iza naših krajeva i danas će biti oblaka manje nego prethodnih dana. Očekuju se ponegde slabe kratkotrajne padavine. Očekuje se sneg i u nižim predelima. Temperatura će biti oko proseka i malo ispod prosečnih vrednosti. 20. decembra u Srbiji umereno do potpuno oblačno i hladno, ponegde sa slabim kratkotrajnim snegom. Vetar slab zapadni i severozapadni, najviša dnevna temperatura od -1 stepen do 4 stepena.